Albert Einstein je jedan od najvećih umova ljudske istorije koji za sebe čovječanstvo ostavio mnogo naučnih dostignuća, ali i praktične životne savete koji mnogima pomažu da organizuju svoj život i postanu mnogo korisniji članovi ljudske zajednice. Svako genijalac, međutim ako posuđuješ ribu na osnovu njene sposobnosti da se penje uz drvo, ona će ceo život provesti u ubeđenju da je glupa, rekao je Einstein jednom prilikom. Einstein jednom prilikom rekao kako nema neke posebne talente, ali je jako radoznao. Nastojte da ne budete uspeh, već da stvorite vrednost, jedna od poruka Alberta Einsteina. Prema Einsteinu mašta je sve, ona je pregled svih nadolazećih životnih atrakcija. Mašta je važnija od znanja, a svaki muškarac koji vozi pažljivo dok ljubi prelepu devojku jednostavno ne obraća pažnje na taj poljubac koliko bi trebalo. Svaka budala može nešto da zna, poenta je u razumevanju stvari, a najlepše iskustvo koje možemo imati je ono misteriozno. Neke su od misli Einsteina koje smatra i da u središtu teškoća leži prilika. U nekim od poruka i saveta Einsteina stoji da je intuitivni duh sveti dar, a racionalan duh je verni sluga. Mi smo stvorili društvo koje slavi slugu, a zaboravlja sveti dar, dok je životna tragedija ono što umre u čovjeku dok je živ. Jedna od poruka velikog naučnika je naučite pravila i onda ćete igrati bolje, a mera inteligencije je sposobnost čovjeka da se promeni. Albert Einstein je često pominjao i da je malo onih koji vide svojim očima i osjećaju svojim srcem.